Naš sledeći gost ovoga jutra jeste Zoran Stojević, arhitekta po vokaciji. Pričat ćemo o jednom događaju koji će biti održan 27. septembra sa početkom u 16 časova pod nazivom, znači događaj će biti pod nazivom Vranje, Gradina, Vrtlog. Da, tako. A bit će u Pribojčićevoj kući u Vranju, u dvorištu, ali zbog vremenskih uslova, kako sam uspeo da saznam od direktorke Narodnog muzeja, možda i u samoj kući ili na nekoj drugoj lokaciji. Dobro jutro, dobro dan i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdrav vašim gledalcima. Retko imamo arhitekte u studiju kod nas. Nekako ste nevidljivi, a u stvari radite dosta toga. Pa, jeste, to stoji da smo slabo vidljivi i baš, može se kaže unazad već ne znam koliko godina, to je baš problem i sa udruženjem uopšte, kako funkcionišu, i zato nastupamo pod sloganom Nacionalne arhitektonske strategije. To je strategija koja je stupila prošle godine i ugrađena je u Zakon o planiranju i izgradnji. Tako da i ovaj skup, da kažemo, poziva se na tu strategiju, a on podrazumeva ovo što ste rekli, da arhitekti budu vidljivi, da nisu sa strane, jer primećujemo promene u gradu, što bi se rekli. Naravno. Skup je, da kažem, organizuje se u saradnji sa Inženjerskom komorom, tačnije Regionalni centar Niš. Mogu isto da kažem da ovaj događaj ili ovaj stručni skup su podržali gradonačelnik dr. Slobodan Milenković. Pošto ste pitali za društvo, šta sa društvom, da se vratimo još korak unazad. E sad, vi nastupate kao društvo vranjskih arhitekata, je li tako? Tako, tako. To je tema iz oblasti graditeljskog nasleđa. Jeste. Unazad, zašto nismo vidljivi, imali smo taj skup, da kažem, na proleće i pod imenom Oko arhitekture, i to organizuje Društvo vranjskih arhitekata. Mi smo bili prisutni možda i zbog toga pod manifestacijom Arhijenale, ako se sećate. To isto bilo u saradnji sa Inženjerskom komorom, s tim što je tu društvo bilo suorganizator, a sad je drugačije. Mi smo organizatori, a Inženjerska komora Srbije je suorganizator. Stvari su se malo promenile, znači sad smo na lokalu, što bi se reklo, lokalni. Delujemo lokalno, mislimo globalno, kako je onaj slogan čuveni. A sad je ovaj drugi, pokrenut druga akcija, isto u duhu strategije. A ona se bazira i osnovno je da se podigne svest o kvalitetu arhitekture i građene sredine za život svakog pojedinca uopšte, a to je sve vezano i, da kažemo, za očuvanje kulturne baštine. Jer osnovni cilj ove strategije je baš da se ta kultura građenja uspostavi i da bude prisutna. Da se grad ne razvije u nekom pravcu, da kažemo, bez neke kontrole sa nekom stihijom, nego struka da bude tu prisutna, to što rekao ste, i da bude vidljiva. E, ovo je sad, da kažemo, neki početak, pošto mi smo stali u nekom početku, i baš ovo kod naziva Kako ide šta, Vranje, Gradina, Vrtlog, puno su me pitali šta to znači. Jednostavno sam rekao, dođite na skup, otvorenje, nisu pozvani samo arhitekti. Znači, otvorenje za širu javnost. Tako, otvorenje, pozivamo i građane, svi koji su zainteresovani za dobru arhitekturu, ajde tako da nazovem, jer arhitekti treba da budu prisutni i treba da se bore za svoj kvalitet i da izbore svoje mesto i svoju profesiju uopšte u svim društvenim tokovima. A normalno, bez građana ne može, i participacija građana pod obavezno, što bi se reklo, za svaki dobar razvoj, održivi razvoj. To je potrebna ta interakcija sa sugrađanima. Tako. I sugestije. Da kažem, to je normalno. Da budu i građani uključeni. Neke sugestije znaju da budu opravdane, neke ne, jer ne razumeju, ali ste vi tu da stručno objasnite.
Tako je, tako je. Jednostavno, arhitekti su to i država prepoznala, zato je ova strategija ugrađena u zakon i ona je dugoročna. Ovo je početak, ona je 23. doneta, sad su tu, da kažem, neke mere koje se sprovode do 25. a inače strategija je predviđena do 35. A to je sve što se tiče toga, da nazovemo, da se prepozna dobra arhitektura i da se, da bude neka praksa, ajde tako da nazovemo, da ne ide van toga. Ovo što smo rekli, ako je neko pozvan da se bavi prostorom i stručan, to su arhitekti prvenstveno, i prostornim planiranjem, urbanističkim, to je početak, do projektovanja, a kasnije i se izgradnje. Kada se vratimo na skup, znači 27. to je samo otvaranje, tako? Tako je. To je sutra, da kažemo, i mislim da će vremena bude dobro i da će to da bude u Pribojčićevoj kući. Ambijent je ono što bi se reklo prikladan, baš, jer skup ovaj koji nadam se da će vremena da prerastu u tradicionalno, znači godišnji skup, tako je bila postavka sa Majom direktorkom, Majom Aleksić, direktorkom muzeja, već duže vreme sarađujemo, imamo i tu saradnju vezano ono društvo što prati, oni nam izlaze uvek u susret, pošto nemamo svoje prostorije, onda gde će da se održi neki događaj, manifestacija. Dobili smo, kao što rekao, podršku i od gradonačelnika, tako da sad samo ostaje da se radi i da vidimo. Vratili smo se na gradsku bitnu, pošto Vranje znamo da ima taj, kako bi se reklo, teško breme, grad sa dušom. E sad je ovo, kako da ta duša da se okameni, što bi se reklo, da bude u neki materijal, u neku građevinu ili gradinu. Vrtlog, upravo to, mislim, o tome će da pričaju naše drage kolege, Mića Stojanović i Stanko Dimitrijević. A neko iskustvo, pošto smo pričali, imali smo tu saradnju dobru i s Inženjerskom komorom, ujedno sa Građevinsko-arhitektonskim fakultetom u Nišu i sa Društvom arhitekata Niš, tako da nam oni daju podršku i neke stvari trebali bi da se reše kroz institucije, što bi se reklo, da uzmu ljudi koji su baš od struke i time da se bavaju. Zato će i predavanje to da bude stručno, doći će profesor Ana Momčilović Petronijević sa Građevinsko-arhitektonskog fakulteta i Ivana Cvetković iz Zavoda za zaštitu spomenika. Oni će da prenesu njihova iskustva koje su radili vezano za kulturno nasljeđe i za zaštitu, na primjeru stare gradske čaršije u Vlasotincu. Dobro, to će sve biti u jednom danu. Tako. Ako sam dobro razumio. Jeste, to je jednodnevni događaj. U 16:40 jedno predavanje, sledeće u 17. Tako je. Ali dobro, to... Dobro, ispred ide uvek. Zna da važi, ne važi i to se uvek oduži. Da, na početku su sponzori koji isto moramo da... U stvari, oni su ti koji nam omogućavaju da se ovakvi skupovi održe. U programu su i oni. To su iz građevinske industrije, one jako izlaze u susret, u ovom slučaju Sika i Wienerberger, tako da i oni prilagode ta predavanja vezano za temu koja se bavi skupom. Grad Vranje, Narodni muzej. Da, to je podrška. To smo rekli, da. Da, to smo rekli. E sad, prvi put se slikamo televizijski, otkud vi u arhitekturi? Ne znam, to je dobro pitanje. Slučajno sam nekako valjda otišao. E, ste znali kada ste, eto, slučajno, na primjer, ste... Ali znamo da ništa nije slučajno. Da arhitektura slovi za najteži fakultet od svih fakulteta u Srbiji. Pa ne znam, ne znam. Mislim da je predrasuda. Mislim, arhitektura je interesantna i lepo zvuči, što kaže, povezuje sa muzikom. Arhitektura je kao muzika, ili okamenjena muzika, ono što smo rekli, iz razloga što se tiče direktno čoveka, to je prosto vezano za njegovo stanište, za njegov posao i rad,
jer bukvalno ono što pričamo i kroz istoriju umetnosti ili bilo kako, uvek je arhitektura na početku, zato što je vezana neposredno za čoveka. A njena veličina je u tome što sve što je vezano i dalje, da kažemo, za aktivnosti, za druženje, to su ovo što pričamo za te neke javne površine, otvoreni prostori, opet je tu arhitektura prisutna, pričamo o fabrikama, ne znam, ljudi gde rade, isto je arhitektura. Znači, na svakom koraku, neki kažu kao najveća primenjena umetnost. E sad, kako gledamo? Mislim, ima i tehničku stranu, zato je možda teška, a ovo drugo, upravo što se bori struka i gde treba se pokaže, a to je upravo ta umetnost i ta druga strana što je neprepoznatljiva, a u stvari treba da mi je osjećamo i to je u stvari problem što struka nije toliko prisutna, nego je otišla u nekom drugom pravcu, da kažemo komercijalnom ili već uopšte društvu i tokovi koji su trenutno, jer to je vezano da kažemo i direktno sa društveno-ekonomskim osnovama i postavkama i u tom pravcu ide. Tako da se čuje i koliko puta, verovatno ste čuli, investitorska arhitektura. E, sad je ovo da treba prava arhitektura i dobra praksa da se vide i da budu prisutni i građani da osete to. Jel pratite stručnu literaturu i trendove u svetu? Je li vam to ono pod obavezno, pod broj 2, na primjer? Pa da, u zadnje... Samo da mnogi stvari nisu primenljive u Vranju. To sam teo da kažem. Kako starim sve manje pratim. Dok sam bio mlađi, pratio sam sve tokove. Sad je interesantno da već nešto dolazi. Verovatno, niko od nas ne zna kojim će promenom da ide razvoj arhitekture. Uopšte, svega, jer mi trenutno živimo u informatičkom društvu, a predstoji ono što najavlju već duže vreme i upotreba veštačke inteligencije i sve to što ide u sve delatnosti, ne samo u arhitekturi, nego u svakoj delatnosti. Još jedno da to vi kažete, ja sve to znam, da pozovemo gledalce, sugrađane na skup koji će se desiti sutra. Eto, što bi se reklo, bit će dobro da dođu svi, prvenstveno struka, da se uključi, jer ovaj drugi deo što bismo rekli tiče se baš direktno Vranja i to će kolege da priče o tome, mogu i da se uključe, može to nešto i otvore, neko nešto da pita ili slično, nije strogo programski određeno, slobodno je. Znači, svi ljubitelji... U 16 sati u Pribočićevoj kući počinje program. Hvala puno na gostovanju. Hvala i vama na pozivu. Mi se prilike da se vidimo ponovo i da pričamo o ovaj duži, imao sam još milion pitanja, ali glavna tema je događaj sutrašnji. Hvala.